Ja bih po milosti Božoj danas da čitamo posljednju glavu dela apostolskih i od 16. stiha do kraja ove glave čitamo Božju riječ. Dela apostolska 28. glava od 16. stiha do 31. do kraja glave čitamo Božju riječ. Božja riječ nam ovako kaže: a kad dođu smo u Rim, kapetan predade sužnje vojvodi, ali se Pavlu dopusti da živi gde hoće sa vojnikom koji ga čuvaše. A poslije 3 dana Pavle sazva starešine jevrejske i kad se oni skupiše, govoraše im: ljudi braćo, ja ništa ne učinim protivno narodu ili običajima otačkim, i Jerusalimljani predaše me kao sužnja u ruke Rimljanima, koji izvitevši za mene šćahu da me puste, jer se ne nađe na meni ni jedna smrtna krivica. A kad judejci govorahu nasuprot, natera me nevolja da se ištem pred Čezara, ne kao da bih svoj narod imao što tužiti. Toga radi uzroka, zamolih vas da se vidimo i da se razgovorimo, jer nada radi Izrailjeva okovan sam u ovo gvožđe. A oni mu rekoše: mi niti primismo pisma za tebe iz Judeje, niti dođe ko od braće da javi ili da govoriš to zlo za tebe, nego molimo da čujemo tebe šta misliš, jer nam je poznato za ovu jeres da joj se svuda nasuprot govori. I odredivši mu dan, dođoše k njemu u gostionicu mnogi, kojima kazivaše svedočeći carstvo Božje i uveravajući ih za Isusa iz zakona Mojsijeva i iz proroka od jutra do samoga mraka. Jedni verovahu onome što govoraše, a jedni ne verovahu. A budući nesložni među sobom, odlažahu kad reče Pavle jednu riječ. Dobro kaza Duh Sveti preko proroka Isaije ocevima našima, govoreći: idi k narodu ovome i kaže: ušima ćete čuti i nećete razumeti, i očima ćete gledati i nećete videti, jer odrveni srce ovoga naroda i ušima teško čuju, i očima svojima zažmuriše, da kako ne vide očima, i ušima ne čuju, i srcem ne razumiju, i da se ne obrate, da ih iscelim. Dao mi je dakle na znanje, da se neznabošcima posla spasenje Božje, i oni će čuti. A kad on ovo reče, otidoše Jevreji, prepirući se među sobom. A Pavle ostade pune 2 godine o svome trošku i dočekivaše sve koji mu dolažahu, propovedajući carstvo Božje i učeći o Gospodu našemu Isusu Hristu slobodno, i nikomu ne branjaše tačka. Po milosti Božoj, mi danas završavamo proučavanje dela apostolskih. Ovo je 101. propoved na redu. Ne dao Gospod da bi to bio kraj proučavanja dela apostolskih, ove blagoslovljene knjige. Ovo naše proučavanje do sada ima za cilj da nam pomogne da u buduće sa većom pažnjom pristupamo čitanju i studiranju ove blažene knjige. Moja tema danas na temelju ovoga teksta zove se kraj početka. Drugim riječima, da se izrazim, ovo je kraj prve glave crkvene historije. Od osnivanja crkve na dan duhova pa do propovedanja u Rimu prošlo je okolo 30 godina. I dela apostolska
pišu nam istoriju crkve za prvih 30 godina od osnivanja. I ova istorija je opisana samo sa par apostola. Ovo nije istorija svih apostola. Ovde vidimo u početku Jovana, Petra, Jakova, a kasnije vidimo Pavla. Samo par apostola, ne svih apostola. Ali ovde se opisuje jedan deo, najaktivniji deo apostola. Crkvena istorija se piše od tada. Evo već 2000 godina. I mi ovde, braći i sestre, u Petskoj zajednici danas pišemo možda posljednje poglavlje crkvene istorije. Doktor Luka je napisao istoriju od vaskrsenja Isusa Krista, rađanja crkve u Jerusalemu i širenju crkve u Judeji, Jerusalemu, Judeji, Samariji i sada tja do kraja sveta. I tamo gde su stali kad su stigli u Rim, ono što je napisao do tada kad je pisao, stavio je tačku. Ali nije napisao amin na kraju ove knjige. Nema amin. Čitajte evanđelja, čitajte poslanice, vidjet ćete na svakoj knjizi na kraju amin. Ali na ovoj knjizi nema amen. Zato što se knjiga nije završila. Knjiga se nastavlja pisati. Crkvena istorija. I ona će se staviti amen kada Krist bude došao da uzme crkvu sa zemlje. Onda će biti završetak crkvene istorije. I pošto se istorija nije završila kad je doktor Luka napisao Dela apostolska, on nije stavio amin nego tačku. Gospod Isus je kazao u prvoj glavi, kad je vaskrsno i prije nego se vazneo apostolima posle vaskrsenja, ove riječi u D8. Nego ćete primiti silu kad siđe Duh Sveti na vas i bit ćete mi svedoci i u Jerusalemu i po svoju deji i Samari i tja do kraja zemlje. I vidjeli smo da su po ovome ključu radili apostoli. Isus se vazneo i poslao je Duha Svetoga. Crkva se rodila na dan duhova i širila se upravo po ovome ključu. Prvih 6 glava vidimo u Jerusalemu, onda od 6. glave, tamo 8. glave vidimo Samarija do 10. glave, odnosno Judeja, pa onda Samarija, i onda posle ide tamo kasnije od 12. glave već Antiohija i danas vidimo do Rima, među neznaborcima, do kraja sveta. Po ovome ključu apostoli su radili. A kako svečano završavaju Dela apostolska? A Pavle ostade, propovedajući carstvo Božje i učeći o Gospodu našemu Isusu Kristu slobodno i nikomu ne branjaše. Tačka. Ali nije kraj. Mi smo, braćo i sestre, naučili mnogo do sada u Delima apostolskim. Ja bar jesam. Mnogo sam naučio do sada u proučavanju Dela apostolskih. Ja bih volio kada bi neko ustao pa da kaže, brat Simo, ja sam naučio to, drugi da kaže, ja sam naučio to, da vidimo stvarno jesmo li nešto naučili. Mi smo naučili mnogo o nauci Svetoga Duha. Mi smo naučili o čistoti crkve. Mi smo naučili šta to znači biti ispunjen Svetim Duhom. Mi smo naučili kako da susretnemo progonstva i nevolje. Mi smo naučili o mnogim Božjim delovanjima, o mnogim biblijskim istinama kroz Dela apostolska. Prvih 10-12 glava šetali smo kroz Dela apostolska sa Petrom i Jovanom, a od tamo kasnije, posle 12. glave, nastavljamo putovanje sa Pavlom, Varnavom, Timotijem, Titom, Silom, Lukom i drugim Pavlovim saradnicima. I posle duge čežnje
apostol Pavle stiže u Rim. To je bila njegova želja. I kaže nam ovde Luka, a kad dođo smo u Rim? To je bilo zaista veliko uzbuđenje za njih. Da su stigli u Rim, u metropolu Rimskog carstva, tamo gde je imao prestonicu Cezar Neron. Da bismo bolje razumeli Pavla i Luku, ja želim da kažem nekoliko riječi o Rimu. Rim u Pavlovo vrijeme. Posle napornog puta Pavle je bio uzbuđen da je došao u Rim. Braća su ga srela i jedan ga je primio u svoj dom. Istoričari kažu da i u ovo vreme, zlatno doba rimskog ovog imperialističkog grada, već odavno otišlo. Rim je sada išao niz brdo. Došli su diktatori na vlast koji su tiranisali nad narodom. Sve se pretvorilo u Rimu u ovo vreme u despotizam. Sadašnji imperator Rima, Neron, je bio najgori car rimskog carstva kojega je ikad Rim video. Kad je Pavle stigao u Rim, Neron je imao oko 25 godina. A postao imperator Rima. U ovo vreme on je već imao krvave ruke. Svoju sopstvenu majku je ubio, a verovatno i svoju ženu. U ovo vreme. Imperator od 25 godina. Kad je Pavle došao u Rim, hram Jupitera bio je najveći hram paganski u Rimu i mnogi drugi hramovi. Na dva brda se vidjela velelepna, masivna palata Nerona gde je on stanovao. Rim u ovo vreme bio je centar paganizma i izvor svakoga zla i bezakonja. U ovo vreme bilo je negde oko 2 miliona stanovnika u Rimu. Od ovih 2 miliona bilo je 1 milion robova samo. I od ovih 1 milion stanovnika koji su bili rimski građani slobodni, jedna velika većina su bili siromasi i beskućnici. Oni su spavali po ćoškovima, po ulicama, nisu imali kućišta, nisu imali... To je bilo, kažu istoričari, strašna beda u Rimu u ovo vreme. I kod oni koji su bili slobodni. A svi ti slobodnjaci su tiranisali nad onim robovima. Spavali po ulicama. Sam novac je bio u rukama jedne manjine, jedne elite. Bilo je oko 700 senatora u ovo vreme u Rimu. Bilo ih je više, ali se smanjio broj. Oko 10.000 vitezova, oko 15.000 vojnika i nekoliko vlastodržaca. Ovi su imali vlast i novac u svoje ruke. Ljudi su živjeli u Rimu veoma nemoralno. I ovakvom haosu dolazi apostol Pavle. I njegova želja jeste da ovom milionskom gradu propoveda evanđelje Isusa Krista. Da se obrate ljudi i da se spasu. Pavle nije govorio u Rimu kad je došao kulturi, Pavle nije govorio u Rim kad je došao o ekonomiji, Pavle nije govorio o politici, Pavle je rekao kad im je napisao, ne stidim se evanđelja Kristovoga, jer je sila Božja na spasenje svakome koji veruje. Pavle propovedao Krista raspetoga svima u Rimu. Kaže nam tekst, propovedajući carstvo Božje i učeći o Gospodu našemu Isusu Kristu. Nevernima je propovedao da se spasu, a vernima da duhovno rastu u rast Isusa Hrista. To je bio cilj Pavlova i strategija. Nama tekst kaže, a kad dođu smo u Rim, kapetan predade sužnje vojvodi, ali se Pavlu dopusti da živi gde hoće, svojnikom koji ga čuvaše.
Павле нашо стан код некога брата. Најверојатније код Акиле и Прискиле поново. Јер Акила и Прискила су се веќе ово време поново вратили у Рим. Можда је код њи нашо стан. И он је, иако био роб, наставио да служи Господу Исусу Христу сада у Рим поново. Одавде је написао посланицу Ефежанима, у којој у трећој глави првом стиху пише: «Тога сам ради ја, Павле, сужањ Исуса Христа за вас нездабожце». Павле никада није написао да је он затвореник Римског царства. Павле никада није написао да је он затвореник неке земаљске силе. Павле свуда пише да је он затвореник Исуса Христа, да је он сужан Исуса Христа. Павле није никада себе сматрао робом људи, него Христовим слободњаком, иако је био оковима. Павле научио да живи по затворима. Neko je kazao, kada danas moderni misionari putuju, oni traže gde se nalazi najbolji hotel, ali kad je Pavle nekada putovao, on je gledao gde se nalazi zatvor. U prevodu Čarnića 20. stih kaže: «Jer za nadanje Izrailjevo okovan sam u ovaj lanac», ne u ovo gvožđe, to je gvožđe, ali u ovaj lanac, pravi je prevod. Sad je Pavle imao na jednoj svojoj ruci lanac. Zašto? Zato što je imao jednoga vojnika za sebe. On je zakovan za vojnika, vezan lancom, i vojnik je za njega bio vezan lancom. Kad je Pavle izlazio prije ovoga, mi smo videli pred Agripom, Irodom, i kad mu je Agripa rekao: «Za malo me presvedoči da budem hrišćanin», Pavle kaže: «I za malo i za mnogo, ne samo ti, nego svi koji me slušaju, želim da budu kao ja, osim ovih okova», u množini je rekao, «osim ovih lančeva». Tada je bio sa dva vojnika okovan i imao je dva lanca na ruke, a sada ovde ima jedan lanac, jer ga čuva jedan vojnik. U toku 24 sata straža se menjala tri puta, koji su čuvali Pavla, svaki 8 sati. Po jedan vojnik se menjao. Hrišćani su dolazili iz cijeloga Rima i od svud kuda, sa svih strana, da posete apostola Pavla. Dolazili su sa svih strana da posete apostola Pavla. I zamislite, Pavle svakome propovedao, Pavle svakoga tešio, Pavle govorio svima, a vojnik je morao celo vreme da sluša što Pavle propoveda. I ja duboko verujem da je bilo mnogo teže vojniku da bude vezan za Pavla, nego li Pavlu da bude vezan za vojnika. Jer je taj vojnik morao, hteo ne hteo, da sluša sve Pavlove molitve i sve Pavlove propovedi. I kad je apostol Pavle odavde, iz zatvora u Rimu, iz ovog privatnog zatvora, napisao Efežanima poslanicu, on kaže, odnosno Filipljanima, prva glava od 12 do 13 piše Pavle ovako u prevodu Čarnića, čitam: «A hoću da znate, braćo, da je ovo što se sa mnom događa učinilo da evanđelje napreduje, tako da je svoj carskoj straži i svima ostalima jasno da ja nosim okove za Hrista». Pazite, tamo kaže u Karadžićevom prevodu sudnici, međutim nije to bila sudnica, nego carska straža. Moram nešto da kažem ko je ta carska straža. To je, na primjer, kao danas kod nas, to je garda, koja je kod predsjednika države. A carska straža u vreme Pavla u Rimu, to su bili izabrani, čistokrvni, sposobni, najbolji, najjači, najvešti rimski mladići, vojnici. To su bili počasna straža samoga cara Nerona. Zato se kaže carska straža. Oni su čuvari imperatora Rima, Nerona. Bilo ih je
po istoričarima u ono vreme 12.000 vojnika koji su pripadali carskoj straži. U rimskoj vojsci je mogao svako da bude, mogao da bude i Italijan, mogao da bude Egipćanin, mogao da bude Jevrej, mogao da bude Jugosloven, mogao da bude u ono vreme. Jer su oni vladali celim svetom. Ali niko nije mogao da bude u carskoj straži osim čisto krvni Latin, Rimljanin. I oni su imali 12.000 u toj carskoj straži i oni su čuvali apostola Pavla. Ovi vojnici, Neronovi čuvari, čuvali su takođe Pavla. I svaki dan su oni slušali Pavla kad propoveda. Kako su se smenjivali, Pavle propoveda, Pavle se moli i oni slušaju. Tako, tu vest o apostolu Pavlu proneli su vojnici u Cezarevom dvoru. Tako piše Pavle. Tako da je svoj carskoj straži i svima ostalima jasno da ja nosim okove za Hrista. Ljudi su pričali, hej, tamo ima jedan zatvorenik koga mi čuvamo, koji govori, kojega su vezali samo zato što propoveda Hrista. Svima je postalo jasno da su moji okovi za Krista, kaže Pavle, celi carskoj straži i svima ostalima. I samome Neronu. Ovo je čista strategija Duha Svetoga u širenju evanđelja. I već kad je apostol Pavle početkom 62. odnosno na kraju 62. početkom 63. godine posle Krista iz Rima odavde napisao poslanicu Filipljanima, na kraju poslanice on šalje pozdrave od vernih ljudi sa Cezarevog dvora. Preko ovih vojnika, posredstvom apostola Pavla, obratili su se ljudi koji su bili na Cezarevom dvoru. Kako je Duh Sveti divno koristi apostola Pavla. I on kaže, moji okovi, moje zatvaranje, Bog je iskoristio da bude za napredak evanđelja. Kaže, nadalje, kaže Pavle, mnoga braća su se u Rimu oslobodili da sad slobodno propovedi kad vide kad ja u okovima govorim, a oni u slobodi još više propovedaju kada su vidjeli mene. Bog je dao Pavlu ovaj dom, ali i najbolju stražu, da ga čuvaju, da mu niko ne smeta, da propoveda slobodno evanđelje Isusa Hrista. I apostol Pavle odavde iz ovo pod čuvanjem ove straže iz Rima piše poslanicu Efescima, piše poslanicu Kološanima, piše poslanicu Filipljanima i piše poslanicu Filemonu. A kad je završio zatvor, kad je bio na slobodi, napisao je odavde i poslanicu Jevrejima. To piše na kraju, pozdravljam vas braća koja su iz Italije. Kada biste u ono vreme, braće i sestre, pitali ljude koji je najveći čovek u Rimskom carstvu danas, svi bi kazali August Cezar, Neron, on je najveći čovek. A koji je najmanji čovek? Svi bi kazali Pavle, robijaš. Ali se okrenula sasvim drugačije. Ako hoćete da znate koji je najveći čovjek bio onda i ostao je, sem Gospoda Isusa Hrista, to je bio apostol Pavle. Od tada do danas svaka majka želi svojemu sinu da da ime Pavle. Putovao sam po celom svetu, u svim nacijama i vidio sam da majke stavljaju najviše ime Pavle. A znate vi kome se stavlja ime Neron? Da li znate? Psima. Ko je najveći čovjek bio? Ne Neron, nego Pavle u okovima, služan Isusa Hrista. Kako Bog gleda i meri drugačije, braći i sestri. Drugačije Bog meri nego što ljudi mere. I kad je Pavle proveo prvi 3 dana, odmah on traži strategiju. Kad se smestio, Pavle ne može da miruje. Pavle odmah traži da propoveda Krista. Kaže nam teksta, poslije 3 dana Pavle sazva starešine jevrejske. Pavle razmišlja kako može da evangelizira Rim. I Duh Sveti mu pomaže u tome.
On sada poziva jevrejske starešine. Samo što se smestio, on poziva starešine. Istoričari kažu da u ovo vreme bilo je u Rimu oko od 7 do 12 jevrejskih sinagoga. I svaka sinagoga ima svoje starešine. I Pavle, pošto nije mogao da ide po sinagogama, on je pozvao sve starešine iz Rima da dođu kod njega. Sve starešine jevrejskih sinagoga, jevreje. I kada su došli, on njima kaže ovako: Ljudi braćo, ja ništa ne učinih protivno narodu ili običajima otačkima. I Jerusalimljani predaše me kao sužnja u ruke Rimljana. Pavle i sada se drži onoga pravila prvo jevrejima, kad je došao u Rim. Prvo jevrejima. Jer evanđelje sila Božja, Pavle kaže svakome na spasenje, prvo jevrejima. I Pavle ide prvo jevrejima. Jer ako zaobiđe jevreje pa propoveda neznaborcima, posle ga jevreji neće slušati, jer jevreji će smatrati da su oni prvi, a drugi svi psi. I Pavle to prvenstvo koristi. Pavle ide prvo njima. I zato poziva starešine da njima objasni evanđelje. Evanđelje u stvari prvo njima poslano. Jer Gospod Isus je došao u Izrael, prvo njima da se propoveda. I tako je Pavle kroz ove sinagoge ima otvorena vrata da propovede evanđelje. Iako su ga jevreji mnogo puta progonili, iako su ga jevreji mnogo puta tukli, Pavle i dalje ima ogromnu ljubav za jevreje. Neki istoričari, neki hrišćani kažu da je apostol Pavle bio antisemita, to ofta nije istina. Pavle kaže u Rimljanima, 9. glava, braćo, kaže: srce me boli za moj narod, želeo bi da budem otkačen, odvojen, odsečen od Krista, samo da se moj narod spasa. On je volio svoj narod. Iako mu taj narod najviše zla donio, on je opet volio taj narod. Kažu u 10. glavi, prva vrsta Rimljanima, kaže: braćo, želja je mojega srca i molitva k Bogu za spasenje Izraela. On voli svoj narod, on je patriota. Interesantno je da su oni došli da ga čuju, ove starešine. On je do sada već bio poznata ličnost. Po celom Rimskom carstvu su ljudi pričali o Pavlu. A pošto je bio nekada član Sinedriona, oni su želili da čuju šta ovaj čovjek ima njima da kaže o Mesiji Hristu. U 18. glavi, kad smo proučavali dela apostolska, videli smo da za vreme cara Klaudija, car Klaudije je zapovedao da se svi jevreji otere iz Rima. I tada je Akila i Priskila došli u Korint, kad je Pavle bio tamo, znate li? To smo proučavali. Međutim, sada vidimo ponovo jevreje u Rimu, što znači da je ta zapovez prestala da važi kad je došao Neron i dozvoljeno je jevrejima ponovo da dođu u Rim. I Pavle sada poziva te jevreje da dođu kod njega na razgovor. Pavle pred sobom ima vrlo delikatnu situaciju i on pazi na svaku riječ kako će da im objasni. On mora njima da dokaže da je on nevin i zašto je on postao zatvorenik Rima. I zato ih on oslovljava po jevrejskom običaju. Vrlo učtivno i vrlo pristojno, što treba svaki od nas od toga da se naučimo. Kaže: ljudi, braćo. On ih ovde ne oslovljava kao braću u Hristu, nego braću od iste nacije. Braću po tijelu, braću jevreji. Ljudi, braćo. Ja ništa ne učinih protivno narodu ili običajima otačkima. I Jerusalimljani predaše me kao sužnja Rimljanima. Braćo, i mi moramo iz ovoga da se naučimo. Naš poziv nije da govorimo zlo protiv tuđih običaja. Naš poziv jeste da propovedamo Isusa Hrista, Spasitelja. I Pavle ovde pokazuje veliko srce u koje živi Isus Hrist. On je imao dosta da kaže protiv naroda izraelskog, a zar ne? Da li se sećate kako su ga u Rimu uhvatili u hram kad je bio tamo, da je izvršio onaj zavet nazirejski?
I hteli su, i tukli su ga dok nisu došli rimske vojnici. I kad je držao njima govor od ozgo sa onih stepenica, oni su bacali prah u vis, hteli su da ga kamene da ga ubiju. Pa znate li kad je izveden pred starešinom jevrejskim prvosveštenikom, kad je prvosveštenik naredio da ga udaraju po ustima i udarali su ga. I oni 40 jevreja koji su se zavetovali da ga ubiju, da neće ni jesti ni piti dok ga ne ubiju, i zasedu su pravili protiv njega. I od ovoga ništa Pavle više ne spominje u Rimu. Pavle imao mnogo što da kaže protiv svojega naroda, ali Pavle nije rekao niti reč protiv svojega naroda, jer Pavle voleo svoj narod. On je poštovao i običaje svojega naroda. I još kaže, koji Rimljani, izvidevši za mene, šćahu da me puste, jer se ne nađe na meni ni jedna smrtna krivica. Ali kad Judejci govoraku nasuprot, mene natera nevolja da se ištem pred Cezar. Otužiti. Ali vidite kako on divno piše. Nisam ja došao, braćo moja jevreji, ovdje u Rim, pred Cezara, da tužim moju braću jevreje. Nisam ja za to došao. Ja sam došao ovdje u Rim da se branim. Jer su me optužili lažno, braća jevreji, a ja sam došao da se branim, a ne da tužim. Jer znate, kad je izašao pred sud, i Fist, i Felix, i Agripa, i Irod, svi su vidjeli da je Pavle bio nevin. Ali zbog jevreja oni nisu mogli da ga puste. I Pavle se iskao da dođe pred Cezara, jer je video, tražio da nađe pravdu u Rim kod rimskog imperatora. Ali kaže, došao sam ovdje u Rim, ne da bi bio sudija, nego da se branim. Ne da budem izdajica mojega naroda, nego da odbranim svoju stvar. Ne kao da bih svoj narod imao što tužiti. Ja nisam tužioc, ja sam optužen, kaže apostol Pavle, baca krivicu na njih tamo, jer oni su njega tužili, ne o njih. Kako Pavle divno govori ovdje. A koji je bio pravi razlog zbog čega je Pavle okovan? Evo on kaže dalje. To da radi uzroka, zamolih vas da se vidimo i da se razgovorimo, jer nada radi Izrailjeva, okovan sam u ovo gvožđe. Pravi razlog zašto je Pavle zatvoren i okovan jeste nada radi Izrailjeva. Ko je nada Izraela? Isus Krist Mesija. On je nada Izraela. Uz njega, naravno, dolazi i vaskrsenje. Jer Isus je vaskrsenje. On je živeo, on je umro i on je vaskrsno. To je Pavle propovedao ljudima. I na temelju njegove žrtve i vaskrsenja Pavle propovedao slobodno spasenje svim ljudima. I zbog ovog propovedanja nade izraelske, Pavle bio kovan. U 23. glavi 6. vrsta, kad je izveden na sud, on je ovako kazao: za nad i za vaskrsenje iz mrtvih izveden sam na sud. Radi Isusa Krista i zbog vaskrsenja što ja propovedam da je on vaskrsnuo, ja sam izveden na sud. Znate, u starom zavetu jevreji su svi znali da je njima Bog obećao Mesiju Krista. To je bio nadanje. I svi su ga kroz vekove čekali da dođe Mesija, da dođe Mesija, a sa njim treba da dođe i vaskrsenje. Svi jevreji koji su umrli u tom čekanju, oni su očekivali kad bude došao Mesija, oni će da vaskrsnu i oni će da caruju sa Mesijom na zemlji večno. Naprimjer, u Isaiji 26.19 piše Božje obećanje: oživit će mrtvi tvoji i svoje i moje će mrtvo telo ustati, probudit će se, pjevajte koji stanujete u prahu, jer je tvoja rosa rosa na travi i zemlje će izmetnuti mrtvace. To je samo jedno obećanje u starome zavetu, mnogi drugih koji su imali nadu da će mrtvi da vaskrsne.
Jevreji su očekivali kad dođe Mesija da će da postavi svoje carstvo univerzalno. A oni su verovali da će oni imati udela u njemu, to je bila njihova nada. Ali nema te nade dokle on ne dođe, Krist, i dokle on ne pobedi smrt, i dokle on ne donese vaskrsenje, i onda će oni vaskrsnuti i imati udela sa njim. Obećanje nada, to je bilo carstvo. Nad je bio Krist i vaskrsenje. I niko ne može ući u carstvo dok je prvo ne veruje Mesiju Krista i ne doživi vaskrsenje kroz Krista. To su oni očekivali, tome su se nadali, to su verovali, to je bila njihova eskatologija. Ima još dosta stihova koji govore, svedoče o vaskrsenju u Starom Zavetu. Pavle je kazao pred carem, pred sudijom Feliksom u dela 24.15. Imajući nadanje na Boga da će biti vaskrsenje mrtvima i pravednicima i grešnicima koji sami ovi čekaju. Dakle, Jevreji svi su čekali da to bude vaskrsenje i da Isus Hrist treba da dođe, Mesija, njihova nada. I Pavle kaže sada Jevrejima, Mesija je došao, on je vaskrsnuo i on je naša nada. Nema da čekamo drugoga sada, on je došao, on je vaskrsnuo, on vas poziva da se pokajete i da verujete evanđelje. I zato on kaže Jevrejima u Rimu, nada radi Izraeljeva, kovan sam u ovo gvožđe. On se ne stidi evanđelja. Ja se ne stidim evanđelja, ja sam okovan u ovo gvožđeve lančeve zbog toga što verujem u Isusa Hrista i vaskrsenje. Kada je apostol Pavle ovo kazao jevrejskim starešinima, oni su pokazali veliki interes. I dalje piše, a oni mu rekoše, mi niti primismo pisma za tebe iz Judeje i niti dođe ko od braće da javi ili da govori što zlo za tebe. Nego molimo da čujemo tebe šta ti misliš, jer nam je poznato za ovu jeres da joj se svuda na suprot govori. Interesantno je da oni nisu dobili do sada nikakvo pismo iz Judeje protiv apostola Pavla kad je Pavle došao u Rim. A znate li zašto nisu? Zato što nisu imali ni vremena. Jer posljednja lađa koja je krenula iz Cezarije za Rim, to je bila Pavlova lađa. I ta Pavlova lađa trebala da prezimi na Kritu. Međutim, oluja je odnjela i ona je prezimila na Malti, blizu Rima, po Siciliji. I prvi brod koji je krenuo sa Malte za Rim u proleće, to je bio Pavlov brod. I Pavle je prvi koji je došao, napustio u avgustu mesecu Izrael, koji je stigao u Rim. I zato nisu imali vremena da pošalju pismo protiv Pavla Jevreji, inače bi poslali. A drugo, u stvari, Jevreji nisu imali više ni računa da progone Pavla u Rim. Oni su rado željeli da vide da Pavle napusti Izrael, da napusti Judeju, pa neka ide gde god ide, samo da nam ne smeta ovdje u našoj zemlji. Tako su Jevreji rezonovali. A vi znate da su Rimljani bili za vreme Klaudija prognani iz Rima i sada za vreme Cezara oni su ponovo dozvolili da se vrate i zato Jevreji sada jako paze kako će da se ponašaju u Rimu. A Pavle je bio rimski građanin i oni nisu smeli sad da šalju pisma Cezaru, bilo kome protiv Pavla, da se ne zamere, da čuvaju svoje mesto. Zato. Rimljani su bili vrlo strogi, znate, kada je neko nekoga tužio. Ako taj neko nema tvrde dokaze protiv onoga optuženoga, onda će on da odgovara zašto je bio optužen. Zato Jevreji nisu imali dokaze protiv Pavla, to su bile samo izmišljene laži i zbog toga nisu ni poslali pisma protiv Pavla. A osim toga, i Feliks, i Fist, i car Agripa, i kapetan Julije, svi su kazali i doneli pozitivne vesti u vezi apostola Pavla, da je on jako dobar čovjek. Ja verujem da se u ovo vreme kapetan Julije već obratio Kristu. Pazite šta oni kažu, jevrejske starešine. Nego molimo te da čujemo od tebe šta ti misliš.
Jer nam je poznato za ovu jeres da joj se svuda na suprot govori. Ovi Jevreji sada pred Pavlom igraju prave diplomate. Oni sada se služe diplomatijom. Oni se jako boje da nešto ne kažu. Oni nazivaju ovde hrišćane jeres, protiv koje se svuda govori na suprot. Drugim riječima, nisu bili baš pošteni. Oni su mislili da kažu ovako: mi preziremo ove hrišćane. Oni su izdajice judaizma. To su oni imali u srcu da kažu, ali nisu smeli da kažu. Nisu smeli to da provociraju, da kažu u Rimu. I nisu smeli je pred njima apostol Pavle, koji je hrišćanin, i on je kaže: želimo da čujemo tebe, ali protiv ove jeresi svuda se suprotno govori. U stvari, to se govorilo među Jevrejima. To su Jevreji po sinagogama raširili propagandu lažnu protiv hrišćana. Hrišćanstvo, već vidimo ovde u Rimu, je pustilo duboke korene. U stvari, među Jevrejima je bilo veliko protivljenje protiv Isusa Hrista Mesija. Oni nisu verovali da je to taj Mesija. Oni su očekivali da dođe neki politički vođa koji će da slobodi Izrael, a ne od grijeha. Jevreji su bili u stvari jeres, jer su oni odstupili od onoga pravog božanskog judaizma. A hrišćanstvo je pravi cvet pravog božanskog judaizma. Postoji pravi, lažni judaizam. Lažni judaisti su ovi Jevreji koji su odbacili hrišćane, Krista su odbacili. A pravi judaizam jeste hrišćanstvo. Ono pravi cvet, suština. I da vidite šta sad Pavle propoveda. Da vidimo kakva je njegova propoved i njegova je rezultat. I odredivši mu dan, dođoše k njemu u gostionicu mnogi kojima kazivaše svedočeći carstvo Bože i uveravajući ih za Isusa i zakona Mojsijeva i proroka od jutra do samoga mraka. Ja moram da prevedem ovaj prvi stih iz prevoda Čarnića iz jednog jasnog razloga. Kaže: i tako mu zakazaše jedan dan, te još više njih dođe k njemu u stan, a ne u gostionicu. Nije ovaj sastanak bio u gostionicu, kako piše Karadžić, nego je bio u stan gde je apostol Pavle bio vezan za vojnika, odnosno kod nekog brata. To je prema grčkom jeziku. Od jutra do večera u ovom stanu bila je Pavlova skupština, ceo dan. Iz Mojsijeve knjiga, iz zakona i proroka, on govori sve što se tiče o Isusu Kristu, o carstvu Božem. Kaže uopšteno, propovedajući carstvo Božje. Carstvo Božje ima opšti, ima i suženi termin. Opšti termin carstvo Božje jeste univerzalna Božja vladavina nad vernima i nad nevernima, nad čitavim univerzumom. Ali u centru ove vladavine carstva Božega jeste Gospod Isus Krist, raspeti i vaskršli. Ceo Stari Zavet govori o dolasku Mesije, koji će da umre i koji će da vaskrsne, da bude spasitelj svijeta. Pavle je propovedao do jutru do veče, ne samo da je propovedao, nego je on dozvolio da oni pitaju pitanja i da on je vodio dijalog sa njima, apologetiku, raspravu. Jevrejima je Bog nudio carstvo svoje kroz Isusa Krista. Vi znate, kad je Jovan išao propovedajući: približi se carstvo Bože, pokajte se. A carstvo Bože jeste fokusirano u jednoj osobi, a to je Gospod Isus Krist. Ko hoće da primi carstvo Bože, treba da primi Isusa Krista i u njega će biti carstvo Bože u pozitivnom smislu. Ne političko carstvo, nego duhovno carstvo. A šta znači carstvo Božje u Kristu Isusu? Pavle apostol daje odgovor na to pitanje u Rimljanima 14. On kaže 17. vrsti. Jer carstvo Božje nije jelo i piće. Nije pijem li kafu, jedem li svinjetinu, jedem li ovo meso ili ovo meso. Nije to carstvo Božje. Šta je carstvo Božje? Carstvo Božje, nego pravda i mir i radost u Duhu Svetome.
Бог от нас тражи, брати и сестри, абсолютну правду. Але ову правду нік от нас нема. Библия каже, нема ні одного праведного, сви су се грішили. Але тай Бог, кој от нас тражи абсолютну правду, он је себе прибавил правду. Сине, Бог ће се постарати себе за жртву, рекао је Аврам Исаку. И Бог се себе постарил за жртву. Бог је дао свога единородного сина на крсту Голготе, који је абсолютно исполнио совршено закон и нама нуди сада забадава живот вечни ко своју жртву. И када Христа приму своје срце, не само да приемо правду, savršenu haljine pravde, nego Hrist u nama živi, on nas preporađa Svetim Duhom i on u nama onda caruje. Kao što kaže Pavle Rimljanima, kao što carava grijeh za smrt, tako da caruje pravda Isusa Hrista kroz Isusa Hrista za život večni u nama. Pravda Božja, šta je to, braću sestre, carstvo Božje u nama? Carstvo Božje u nama na prvom mjestu jeste pravda. Hristova pravda, Hrista ko u meni živi, ja ću da pokažem pravedni život. Poznajte da je svaki koji čini pravdu od njega. Mi kao hrišćani moramo da radimo i da tvorimo pravdu, pravdu prema našim bližnjima. To je osnova, pravda. I ako čovjek nema pravdu u životu, ako čovjek ne tvori pravdu, ako čovjek nije opravdan, ne može da tvori pravdu, a ako je opravdan, on treba da tvori pravdu, a ako tvori pravdu, rezultat i plod pravde, šta će da bude? Čitajte dalje šta kaže Pavle, šta je Carstvo Božje? Carstvo Božje nije jelo i piće, nego pravda i mir i radost u Duhu Svetom. Kada se mi, kada prihvatimo Krista i kada se pokorimo potpuno Svetome Duhu i kada Duh Sveti u nama živi, rezultat pravednog života bit će mir i radost u Duhu Svetome. E nemoj da razmišlja niko da je Carstvo Bože nešto drugo, braći i sestri. Samo oni u kojima Krist ovako caruje u pravdi, oni će da doživljavaju taj mir s Bogom i s ljudima i radost u Duhu Svetome. O, ja bih volio da mi imamo više radosti, braći. Da mi radosno pevamo, da mi radosno živimo. To je rezultat Svetoga Duha. A rod Svetoga Duha šta je? Ljubav, radost, mir. Galaćanima 5.22. Radost! Mir! To su plodovi. A u Bibliji kaže, a plod pravde bit će mir. Mira nema bez pravde, braći i sestre. Ako hoćete da imate u kući mir, mora da budu u kući pravedni odnosi. Ako će da bude mir sa komšijama, mora da budu sa komšijama pravedni odnosi. Ako će da bude mir u jednoj zemlji, mora da bude pravedna pravda je temelj miru. To moramo da zapamtimo. Carstvo Božje jeste pravda, mir i radost u Duhu Svetom. Imamo li to? Uživamo li mir? Isus kaže, ja sam došao da vam dam mir. Mir svoj dajem vam, mir svoj. A to je u Duhu Svetom. Duh Sveti u nama, kad se mi pokorimo Duhu Svetome, kad se mi pokorimo Isusu Hristu, onda je mir, onda je radost u našem životu, onda ćemo mi pevati u srcima svojima i pripijevati Gospodu. Mi ćemo radostni Gospod. Biblija kaže, radujte se u Gospodu i opet vam velim, radujte se. I tek onda mi ćemo imati udela u večnom carstvu koje dolazi. To je Carstvo Božje. Sada. I da vidimo kakav je bio rezultat propovedanja Pavla kad je propovedao Carstvo Božje fokusirano u Isusa Hrista. A jedni verovahu onome što govoraše, a jedni ne verovahu. Kao i uvek, znate, braće i sestre, gde god se evanđelje propoveda, ove rezultate ima. Jedni veruju, a drugi ne veruju. To je tako. Neverstvo donosi podelu među ljudima. Vidite da čovjek je odgovoran za svoje postupke šta radi. Čovjek je odgovoran pred Bogom da veruje ili ne veruje. Mi možemo da verujemo ako tražimo milost od Gospoda i možemo da kažemo nećemo da verujemo, onda je naša odgovornost. Pavle njima propovedao u ljubavi da se oni obrate Carstvo Božje i neki su verovali, neki nisu hteli da veruju. Divno je da vidimo Pavlu da on ima rezultate posle 3 dana, a budući nesložni među sobom odlažaku, kaže neki. Ne, neverstvo donosi nestogu. Vidite, oni koji nisu verovali, oni su stvorili nestogu. Neverstvo odvaja ljude, tako i danas. Grijeh odvaja. Grijeh uvek odvaja, braći i sestre.
Kroz cela dela apostolska mi vidimo da Bog nudi evanđelje jevrejima, prvo jevrejima, onda ne zna božcima. I oni stalno odbače. Nacija Izrael stalno odbače Krista, a jedan mali ostatak veruje Krista. Jevrejima, evanđelje je prvo išlo jevrejima. Sve do 28. glave dela apostolske. Od sada, od 28. glave dela apostolskih, više evanđelje ne ide prvo jevrejima. Od sada evanđelje ide prvo neznaborcima. Prvo neznaborcima. Jer jevreji su sada proigrali svoju šansu. Bog je vekovima kroz proroke, pa onda kroz sina, pa kroz apostole, pozivao jevreje na blagoslov, na pokajanje, na veru Isusa Krista, da carstvo Bože caruju njima. Oni su stalno odbijali, suprotstavljali se, odlazili od Boga. Da li znate da pošto je Pavle ovdje u Rimu sabrao starešine, prošlo je samo još 7 godina, samo još 7 godina je prošlo, i došao je rimski imperator Tit i razorio je ceo Jerusalim do temelja, njihov hram srušio. Zašto? Zato što nisu hteli da veruju. Isus je rekao, kuća će vaša ostati pusta, i to se ispunilo. Do temelja su uništeni radi njihovog neverstva. I kaže nam stih, kaže, nesložni među sobom. A kad on reče, 29. vrsta, otiduši jevreji, prepirući se među sobom. Do dan danas jevreji se prepiru među sobom. Do dan danas jevreji se raspravljaju, jer Isus Mesija onaj koji je došao ili treba drugi da dođe. Stalno se raspravljaju o tome. Od onoga dana do danas. Evo 2000 godina. Pavlin citira stih sada iz Isaije, proroka 6. glave. Ovaj stih iz Isaije proroka 6. glave citira i Gospod Isus kad je bio na zemlji u Matiju 13. Ovaj stih citira i apostol Jovan u evanđelju po Jovanu 12. glava. I ovaj isti stih sada citira po četvrti put apostol Pavle u Delima 28. Kada se jedan stih citira toliko puta, braćo i sestre, to znači da je taj stih jako važan. Jako važan. A koji je to stih? Šta je to Pavle citirao iz Isaije? Piše, odlažahu kad reče Pavle jednu riječ, dobro kaza Duh Sveti preko proroka Isaije otcevima našima govoreći, idi k narodu ovome i kaži jevrejskome, ušima ćete gledati i nećete videti, očima ćete gledati i nećete videti, ušima ćete čuti i nećete razumeti. Jer odrveni srce ovoga naroda i ušima teško čuju i očima svojim zažmuriše da kako ne vide očima i ušima ne čuju i srce ne razumiju i da se ne obrate i da ih ne iscelim. Isaije, Gospod Isus, apostol Jovan i sada Pavle, svi citiraju istu riječ. Ovo su riječi Duha Svetoga, kao što reče Duh Sveti, ovo su Sveto pismo i riječ Duha Svetoga, to nije čovekova izmišljotina. I pazite, oni su odrvenili svoje srce, oni su zažmurili svojim očima, oni su zatvorili svoje uši, da se ne bi obratili, da im se ne bi oči otvorile, da ne bi čuli, da ne bi razumeli i da se ne bi silili. Bog poziva, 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 vekovima piše u Delima, vazdan širi ruke za ovaj narod i ne poslušaše. I znate šta se desilo posle? Pošto su oni zažmurili, pošto su oni zatvorili uši svoje i odrvenili srca svoja, onda je Bog rekao, neka odrveno, digo ruke od njih. I kaže, zaslepi im Bog razume, zatvori im Bog uši, zatvori Bog srce. Ali prvo oni. Pozivao, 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 kada neko stalno sluša i ništa se ne menja, onda će doći Boži sud na tu osobu. Kad se ne menja, kad sluša pozive evanđelja i ne obraća se, ne pomera se, onda dolazi na kraju slepota. Zašto? Da se ne, kaže, da se ne spase. A nisu verovali. I zato jevreji nemaju izgovora. Oni su sami sebe osudili, onda je Bog digao ruke od njih. Čovek koji neće da veruje postaje slijep, postaje gluv,
i ne može da razumije. A kakav je Boži plan? Pavle nastavlja. Da vam je dakle na znanje da se neznabožcima posla spasenje Bože i oni će čuti i čuti. A kad on ovo reče, otidoše Jevreji prepirući se među sobom. Boži plan, braćo i sestre, do danas jeste da se spasavaju neznabožci. Na prvom mjestu. U Rimljanima 9.30-32 Pavle piše da neznabožci koji ne tražiše pravde, dok učiše pravdu, ali pravdu od vere. A Izrael tražeći zakon pravde, ne dok uči zakona pravde. Zašto? Jer ne traži iz vere, nego iz dela zakona, jer se spotakoše na kamen spoticanja. Jevreji su hteli da se spase delima zakona i odbacili su Krista. Neznabožci nisu ni tražili, našli su Krista, verom dobili pravdu Božju. A da li je Bog naciju Izrael odbacio za navijek? Neki teolozi kažu, jeste. Mi smo sada Boži Izrael. Nije tako, braći i sestre. Nije tako. Biblija tako ne kaže. Pogledajmo u Rimljanima 11.17 šta Pavle kaže. Ako li se neke od grana odlomiše i ti koji si divlja maslina, ne zna Božac, pricepio si se na njih. Slomljene grane, to je nacija Izrael. Koren i stablo ovih grana, to su Boži blagoslovi, Bože spasenje koje nudi kroz Krista. Sada, kaže apostol Pavle, Bog spasava neznabožce, divlje masline. Zato piše, ne hvali se granama, ako li se pak hvališ, ne nosiš ti korana, nego koren tebe. Drugim riječima, Pavle hoće da kaže sad neznabožcima, nemojte vi neznabožci da se ponosite, sada ste vi bolji od Jevreja. Pa sad vi verujete, Bog blagosilja vas, a Jevreje Bog odbaci, oni su prokreti, treba da ih mrzimo, treba da ih progonimo. Pavle kaže, nemoj tako da mislite. O, niste u pravu, ne nosiš ti koren i stablo, nego koren i stablo nosi tebe. Ti si divna maslina, pa si se pricepio na pitomu, a oni su odcepljeni od svoje rođene masline. Nemoj da se ponosiš, da kako i tebe ne odseče, kaže apostol Pavle. A i oni, kaže dalje apostol Pavle, a i oni za Jevreje, ako ne ostanu u neverstvu, pricepit će se, jer ih je Bog kadar opet pricepiti, 23. vrsta. I opet nastavlja pa kaže, sad je sigurno. Jer kad si ti odsečen od rođene divlje masline, ne zna Božac, i prilepio si se na nerođenu pitomu maslinu, na Bože blagoslove koje je Bog obećao Izraelu, ne zna Božcima, jer smo mi ne zna Božci bili bez obećanja, bez udelu zavetima, bez ništa. A kamo li oni koji će se pricepiti na rođenu svoju maslinu? Jer vam, braćo, neću zatajiti tajne ove, da ne budete ponositi. Da slepota Izraelu pade u deo dok ne uđe neznabožaca koliko treba. Vidite? Pala je slepota na naciju Izraela. Ali zašto? Zato što ima Bog plan da spasava sad crkvu, da organizuje crkvu iz neznabožaca. I kada uđe broj iz neznabožaca koliko treba. I kada uzme crkvu Gospoda nebo, onda će početi opet da radi sa Izraelom. Opet da spasava Izrael. Tako će Bog da uradi. I dalje kaže, kad se to završi, i tako će se spasti sav Izrael, kao što je napisano, doći će od Siona izbavitelj, odvratit će bezbožnost od Jakova. O, kako, kad je njihovo odmetništvo, kaže Pavle, blagoslov svijetu, šta će biti kad oni uzveruju? To će biti vaskrsenje iz mrtvih. To će biti milenijum, to će biti carstvo, to će biti blaženstvo, to će biti nešto veličanstveno kad se oni obrate. Bog nije odbacio Izrael. A za neznabožce Pavle kaže, vi sad odbacujete Jevrejima, vi odbacujete, dobro je pisao za vas Duh Sveti preko Isaije, preko i tako dalje, a sad se neznabožcima šalje evanđelje, kaže i oni će čuti. Ne samo ovim ušima, nego misli se da čuje onim unutarnjim ušima. Oni će stvarno čuti, oni će stvarno razumeti, oni će stvarno verovati. Izabrani Boži će verovati. Isus kaže, ovce moje slušaju glas moj, za mnom idu. Ne dao Bog da neko iz moje zajednice otidne
Чувши ли мушима да не чуе срцем и да не веруе да се не спаси, не до Бог. И да завршимо на крају, шта је било са Павлом у Риму? Нама текст каже, Павле остаде пуне 2 години о своме трошку, преселио се у другу кућу и дочекиваше све који му долажаку. О своме трошку, не мисли се да је он сад тамо радио и зарађиво, јер је био везан, ali nam piše iz Filipljanima poslanici da je Filipska crkva njemu poslala priloge tamo da on ima za svoje troškove, propovedujući carstvo Bože i učeći o gospodu našemu Isusu Hristu slobodno i nikomu ne branjaš. Tako se svečano i tako slavno završavaju dela apostolska. Ali braćo, ovde piše tačka, a ne piše amen. Zato što se dela apostolska, odnosno dela Duha Svetoga, nisu završila sa 28. glavom. Ona se nastavljaju. Pavle slobodno propoveda carstvo Bože kroz Isusa Hrista. Šta je bilo sa Pavlom posle ove 2 godine? Sigurno postavljate sebi pitanje. Šta je bilo sa Pavlom? Šta se s njim desilo posle ove 2 godine? Ako hoćete da znate kako se Pavlo seća ove 2 godine u ovom privatnom zatvoru, onda čitajte Efežanima poslanicu, čitajte Kološanima poslanicu, čitajte Filipljanima poslanicu i Filemonu poslanicu. Pa ćete da vidite kako se Pavle osjećao. On, vidimo, pun je vere, pun je radosti, pun je Svetoga Duha, jako je vezan uz rimskog vojnika. Bog je držao Pavla u ovom kućnom zatvoru da bi ceo Neronov dvor čuo evanđelje preko vojnika njegovi koji su tamo ga čuvali, i da bi svi Jevreji čuli evanđelje i da bi Pavle imao vremena da napiše najslavnije poslanice Novog Zaveta. Bog mu je dao kućni pritvor, jer Pavle, znate, uvek putovao, nije imao vremena, mogao da piše. Ali sada Gospod je dozvolio da bude kućni pritvor, da bi napisao ovde 4 najdublje poslanice koje su blagoslov, evo, 2000 godine Hristovoj crkvi. Ja se nadam da ćemo mi ove poslanice u buduće proučavati. Rimljani su čekali, zakon je čekao da dođu dokazi protiv Pavla u Rim. Dokazi nisu došli, Pavle nevin,